YouTuberi, da li vam je dosta bolesnih color change-ova kao što je ovaj? Ili još gore, ovaj? Ako ste umorni od ovakvih retardiranih color change-ova, za samo 2,99, šalim se sve, za džabe, like, share, subscribe, možete naučiti ovaj prelepi color change. Pa, pustimo video. Pam, pam, pam. Pam parararararararam parararam pam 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 parararararararam parararam pam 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 pam. Dakle, YouTuberi, želite da naučite ovaj color change? Kako neočekivano, ko bi to rekao? Dakle, YouTuberi moji mili, danas ćemo naučiti ovaj prelepi color change koji voli svako na ovome svijetu malome. Dakle, ovaj color change to nije toliko težak, ali će vam donesti mnogo sreće u životu i bit ćete srećni. Samo se subscribe-ujte, molim vas. Dakle, neću više da serem, nego hajde odmah da pređemo na objašnjenje ovog prelepog color change. Imate jednu kartu okrenutu gore na vrhu špila. Ako vas zanima ovo kako se ovako okreće na ovaj fancy način karta, imam video na kome objašnjavam to i još dva odlična poteza, to su ova dva poteza, jedan sa drugim, tako da jebeš mu mater. Dakle, YouTuberi, ako vas zanima sve to, link u deskripciji. Sada se bacimo na učenje ovog prelepog poteza. Imate pauzu ispod prve dve karte na vrhu, naravno kao svaki drugi color change. Oh shit, imamo 2 sedmice, nećemo to da radimo, nego ćemo da imamo, može. Znači, umjesto da radite ovaj propali color change ili, ili ovaj, šta mi je, koji kurac, ili da radite ovaj bolesni color change, vi možete da uradite ovaj prelepi color change. Znači, YouTuberi, sve što treba da uradite, imate, da vidim koja je druga karta, odlično, šestica. Imate pauzu malim prstom ispod dve karte sa vrha, dođete palcem, uhvatite kartu, pošto sam ja levak, ja je uhvatim bliže svojoj levoj strani, znači bliže levoj strani karte. A ako ste dešnjaci, odnosno ako držite karte ovako, vi ćete je uhvatiti ovde, logično. Dakle, imate karte u ovoj poziciji. Sada, dođete svojom drugom rukom, uhvatite karte palcem, vrlo je važno kako uhvatite karte. Sada, svi ljudi rade različito ovaj color change, ja ću vas naučiti kako ga ja radim, tako da jebi ga. Neki ga rade ovako pravo, što je vrlo moguće, kao što možete da vidite, lepo izgleda. Ja ga radim, na primjer, ovako sa strane, jebemo mater, šta sam ovo radio. Ja ga ovako radim sa strane, tako mi nekako više fancy izgleda, a znate da ja ciljam sve da bude onako fancy, razumete? Dakle, vidite, imate palac bukvalno ovako na karti i imate srednji prst ovako na karti, kao da ćete da ih springujete sad na neki vrlo čudan način. Ali i vi ćete tako i da stisnete karte, vidite, one će da naprave ovako udubljenje, vidite, odnosno ispupčenje, ako gledamo od ozgo. Onda ćete da počnete da pritiskate svojim kažiprstom ovde kartu dok se ona ne lansira. Vidite. Bukvalno to je to, ovo je vrlo težak potez, znači nemojte se zajebavati, ovo je vrlo težak potez. Ako ne budete mogli da ga naučite odmah, nemojte da kažete Vuko je loš tutorial, ubi se. Neću da se ubijem. Dakle, još jednom ću na brzinu proći kroz ovaj potez, čisto da vam bude malo lakše. Pretvorit ćemo keca u trojku, izvinjavam se, keca u trojku. Dakle, imate maluzu palim prstom, dođete palcem ovde, uzmete ovako kartu, uzmete je srednjim prstom ovde i kažiprstom počnete da pritiskate tu. Sada, pritiskate sve dok vam karte ne pređu preko srednjeg prsta. Sada, vrlo važna stvar, vi ne smete da ih uzmete previsoko ovde, zato što se onda neće okrenuti,
A da ih uzmete na stranu, to je u redu, ali gledajte onda da stavite ruku ovako, pošto će karte da skreću. Ako vam ruka bude odmah iznad špila, karte će otići na stranu, pogledajte. Vidite. A ne želite da vam se razdvoje, znači stavite ih malo ovako, opijevamo mater. Stavite ih malo tako. Ako ih stavite skroz na stranu. Znači, ako imate prste na strane, lakše je, eksperimentišite, možda će vama biti lakše da ih uradite ovako, jebamo mater, meni nije lakše da umjesto palac da mi bude ovako skroz, znači to je drugi način da vam budu prsti sasvim ovako i nekako mi izgleda mnogo čudno, izgleda kao da se nešto dešava, tako da ja nisam fan tog načina, ali ovako kada nekako izgleda baš ono fancy, ono kao da se ništa ne dešava bukvalno. Ovo je sad vrlo loše ispalo zato što je ovaj kec iskrivljen, tako da ima prostor između karata sve vreme. Dakle, koristit ćemo ovu reklamu, brate, ovde i dvojku tref. Dakle, ponovo, palac, srednji prst, kaži prstom stiskate ovde dok karta ne pređe srednji prst. Kad pređe, ona će se okrenuti. Morate da vežbate da vam karta padne tačno na špil, da se karte ne razdvoje, kao što se meni sada dešava. Naprimjer, ako hoću da mi padne tačno na špil, ja ću tako da je bacim ono logično. Morate stvarno da vežbate, to je dosta zajebana stvar da vidite kada će karta da vam padne na špil. Pa youtuberi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nemam šta da kažem. Ako vam se svidio, ostavite like, subscribeujte se ako već niste, zapratite me na Instagramu, link će biti dole u deskripciji. Pa youtuberi, to bi bilo to, želim vam svu sreću u predstojećim praznicima, iako je verovatno prvi sljedeći praznik Uskrs, jebamo mater. Neću više da serem youtuberi, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se.